objašnjava pomoćnik direktora Zelenina Marko Popadić. Kiša natoplja stabla, listnata masa postaje sve teža i teža i onda drveta stradaju jer su natopljena velikom količinom vodom. Poseban problem nam zadaju drva koja rastu ukoso, to jest ne rastu pravo, onda oni pod silom i kišom i vetar koji je blago duvao još više pospešuju da padaju.